Danas želim da saznam kako staviti katanac na onu stvar, jedina koja to može da mi objasni, to je Eva Ras. Dobar dan, evo, kako ste stavili katanac, molim vas? Joj, draga, pa za vas je kasno. Ja sam imala 40 godina kad sam stavila, tako da sam ja sa 40 godina još bila seksualno aktivna. Ali kako sam stavila katanac? To što sam se udala za Rasa. A taj mladalački promiskuitet je u tom braku sa Rasom odmah na početku je nestao. Jer kad sam ja prvi put njega prevarila i on je bio u šoku i rekao je, a šta ja to ne radim kako treba? I o čemu se radi? Zašto si imala potrebu da ideš kod drugih? Ja sam rekla, pa ali zašto se ti ljutiš? Pa ja sam tebe izabrala, ja sam se vratila kući. A šta, jel bi više voleo da nisam više nikad se pojavila u našoj kući, nego kao u prethodna dva braka, da sam tražila razvod. I on je rekao, ne, dobro je što si se vratila. I tad je počela naša prava ljubav i naš pravi bračni život. I kad je on umro, ja sam vidjela da ja takvog čovjeka ne mogu više da nađem. I setila sam se Homera, da Penelopa je 20 godina čekala da se Odisej vrati. I ja sam rekla sebi, taj katanac ne postoji, ja sam ga stavila. Ja sam rekla, moja stvar više nije pristupna nikome. Jer je Ras umro, ali ljubav nije umrla. Jer ne može ljubav da umre zato što je on umro. I sad, posle 40 godina, ja sad imam 83 godine, i posle 40 godina ja i dalje živim obasjana tom ljubavlju. Jer kad se oduševljava, nađe... oduševili ste me, znači to ide iz glave, znači da stavim taj katanac, to mora da bude toliko jaka ljubav prema nekome da se jednostavno začepi dole sve. To samo budala kao Vendi Vukelić može da kaže, a znači niste našli drugog partnera. Ne, nego nema drugog partnera posle Rasa. Bravo, hvala Evice, puno hvala vam.